Oče igumane, pomaže Bog. Hvala vam što ste nas dočekali opet, što nam pružate svu ljubav i podršku i što ste nam dali prostor da saučestvujemo u nečemu velikom. I hvala vam na želji što pored svih obaveza svaki put odvojite vreme da progovorite na neku temu koja je opet nama interesantna ili nešto što odakle mi hoćemo da istrpimo opet vašu energiju za nas. Tako da hvala ponovno. Hvala vama što ste došli. Nama je to zadovoljstvo i radost, jer ljubav, znate, je jedina stvar na svetu koja kad se deli, on se umnožava. Tako da taman posla ovaj, da vi oduzimate energiju. Meni je uvek zadovoljstvo i radost da malo popričamo. Nadam se da ćete da čujete nešto od mene što može da vam bude korisno. Ali bih predložio za početak da pročitam molitvu, pošto meni bar to pomogne ako smo u sredstveni. Danas smo za temu, Dalibor i ja, odabrali da govorimo o informacijama i dezinformacijama u današnjem svetu. Mislim da je to jako važna tema i o tome ima dosta da se kaže. Ali evo da sačekamo ovaj ostatak ekipe pa ćemo da počnemo. Ima malo mesta, da. Izvolite, izvolite. Prvo da krenemo od značenja same reči. Zanimljivo je da je ova reč, informacija, došla iz latinskog jezika. I ona je negde skovana, odnosno počela da se upotrebljava u smislu koje mi danas poznajemo negde u 16. veku. Nije originalno iz samog latinskog jezika. Ali budući da je latinski bio jezik nauke i kulture, pa sve negde do 18. veka, to nije neobično. I dolazi od, dakle, dve reči, kovanice u pitanju. In, kao predlog koji znači u, jel tako? I glagola formare, što znači oblikovati. Dakle, zanimljiva je ta reč. Informacija, ono što nas oblikuje, uobličavanje. To ona originalno znači. I na zapadu se negde sačuvalo i to značenje zato što i na engleskom i na našem italijanskom, vratno drugim romanskim nekim jezicima, formation ili formaciju i dalje znači obrazovanje, dakle obličavanje mladih ljudi. Dakle, informacija je nešto što bi trebalo da nas uobličava. A definiše se, to se malo čepreko po ovim rečnicima, kao prenošenje znanja koje može da se prenese, prenosivog znanja o bilo kojoj stvari ili bilo kom pojma. I u tom smislu semantički je ovako vrlo široka reč informacije, može da znači mnogo stvari. Može da znači vest u novinama, može da znači, evo recimo, genetski kod, ta informacija koju prenosi genetski kod, a u informatici može da ima od informatičara, to je zapravo samo niz nula jedinica i to može da bude na kraju informacija. Međutim, ono što je zanimljivo za informaciju, to vidimo iz značenja same reči, dakle, obličavanje, odnosno prenošenje nekog znanja, prenošenje, saopštavanje ili komunikacija podrazumeva onoga koji nešto prenosi i želi da prenese neko znanje o nekoj stvari ili pojmu i onoga koji prima, kome se to prenosi. Dakle, bez opštenja, bez saopštavanja, ne postoji informacija, ne možemo govoriti informacije. I u tom smislu, jako je važno ko je taj koji nam nešto saopštava. Sa kime smo mi to u komunikaciji? Opet komunio, komunikacija, latinska reč, komunikacijo, sa ujedinjenje, prisajedinjenje. Vrlo slična reč i komunio, zajedničarenje, a koje znači takođe i pričašćivanje. Uzgred budi rečeno, reč pričastije na crkoslovenskom i ne znači ništa drugo nego prisjediniti se nečemu, sajediniti se nekom ili nečemu. Dakle,
komunio, saopštavanje, da mi smo vazda sa nekim u komunikaciji. I zanimljivo je, Sveti Vladika Nikolaj je doktorirao u Ženevi na jednom filosofu koji je bio episkop Anglikanske crkve u Irskoj, zove se Berkeley se zvao. I on je imao neku svoju, kao što svi filozofi imaju neku svoju, neko svoje objašnjenje, neki svoj sistem filozofski da objasne svet. Moto njegovog načina da objasni svet je bilo es est percipe, biti, znači biti poimljen. I po njemu, a vidite da je to za neki način zainteresovao vladiku Nikolaja, svetog našeg vladiku Nikolaja Velimirovića, i bilo je tu nečega. Znači, stvari, mi postojimo onda kada nas neko poima, onda kada smo zapravo u komunikaciji, kada nekom nešto saopštavamo ili nama neko nešto saopštava. I u tom smislu, informacija se tiče na najdublji mogući način našeg identiteta. Gospod naš, Bog koji je stvorio nebo i zemlju, je od početka u komunikaciji sa ljudima i šalje nam informacije o sebi. Ali nam ih šalje, naravno, na više načina, međutim, najkonkretniji način na koji on sebe saopštava, a on je i put, istine, život, znači, saopštava sve ono što mi treba da znamo o životu, a to je da znamo njega, jeste preko ljudi, preko komunikacije sa ljudima. I ako čitate Sveto pismo, vidjet ćete da kada se predstavlja Mojsiju na gori, on kaže: ja sam Bog Avramov i Bog Isakov i Bog Jakovljev. Dakle, to što je komunicirano i o čemu su informisani Avram i Isak i Jakov, dakle, to je taj Bog, to je ta informacija koju on saopštio njima. On je o sebi informisao i onda oni o tome svedoče. I to je on. Tako se on predstavlja. Mi zapravo bez komunikacija, samim tim i razmene informacija, ne možemo da poznamo Boga. I on nam od samog početka, preko Svetog pisma, onda preko Otaca, o sebi govori, dakle, informiše nas o sebi. Jer, kao što smo rekli, radi se o saopštavanju prenosivog znanja. Za nas je velika uteha u tom smislu da je znanje o Bogu prenosivo. Da to nije nešto nedostupno, da se ne radi o nekakvim misterijama, kao što su postojali u antici, nekim zatvorenim tajnim učenjima koje treba da saznaju samo posvećeni, već da je to jedna informacija koja je svima dostupna, samo je potrebno malo da čovjek usmeri svoju pažnju i da sluša. Kada je stvarao svet, to je, da kažem, prva informacija koju imamo od Boga i prvo njegovo saopštenje. Da, uzgled bude rečeno, saopštenje može u određenim slučajima vrlo često da bude i sinonim za informaciju. Dakle, prvo Božje saopštenje je bilo: neka bude svetlost. I bi svetlost. Dakle, prvo što je nastalo, nastalo je svetlost. Svetlost u smislu dana, u smislu videla, vremena u kome se vidi, ali i u smislu svega onoga što se vezuje za dan i za svetlost. Dobrote, blagodati, radosti, postojanja. I zaista, kada je Bog stvarao svet, pružao nam je uvek posle takvog jednog svog koraka drugu jednu informaciju i kaže, i pogleda Bog na ono što je stvorio i beše dobro veoma. Dakle, informisan si o tome da je sve što je stvoreno veoma dobro. I ovaj svet, takav kakav je stvoren, stvoren je, o tome smo, dakle, informisani, kao vrhunski izraz ili ultimativni izraz božanske želje i volje, kao bića koje se, dakle, poistoveće se ljubavlju. Bog je ljubav, kaže sveti apostol evanđelist Jovan. Dakle, vrhunski izraz jednog bića koje je sama ljubav, da nešto dobro učini, uradi, da donese. I u takav svet je uveden čovek. U takvom svetu je čovek počeo da živi. I Adam je u raju. Uzgred bude rečeno, Adam je i, kako da kažem, može da se razume i kao pojedinačna, ali i kao korporativna ličnost.
ličnost koja zapravo predstavlja čitav svet. Adam znači glineni od zemlje, a svi smo mi od zemlje sazdani. On je živeo u neprestanoj komunikaciji sa Bogom. Imao je sve najvažnije informacije o tome šta treba, šta ne treba da radi. I, recimo, jedno, odnosno taj najvažnija informacija koja mu je data, kada je Gospod ga uveo u ovaj svet i rekao mu je, dakle, koji je predstavljen kao Edemski vrt, tada je zaista bio vrt pre pada, rečeno mu je, svet je dato, ti si, dakle, gospodar sve stvorene prirode i životinje i biljaka, jedino nemoj da jedeš sa drveta poznanja dobra i zla. I on je primio tu informaciju, ali je nije nešto pretjerano za ozbiljno uzeo. Jer u raju se pojavljuje zmija. Jedan moj prijatelj, veroučitelj, pitao na dete, kaže, otkud nastiče, kaže, zmija u raju. Pa je to bilo potpuno razoružno, pa je on samo promenio temu. Nije odgovorio to pitanje, ali naravno, zmija je slika, mitska jedna slika, jer u biblijski tekst je tekst koji je pisan mitskim jezikom, koji je bio prirođen i karakterističan za ljude onog vremena. Ne možemo sad očekivati da tu se neke, ulazi u neke psihološke ili teološke subtilnosti. Jednostavno, time je prikazano ono što je za čovjeka bilo, dakle, glavno iskušenje, a to je ta pomisao koja je došla od đavola, da bi mogla da se prekrši zapovest Božja i u tom smislu da se zanemari ova vrlo važna informacija koju smo dobili, to ne treba da radimo. I Satana, dakle, u vidu zmije, sugeriše Adamu da uzme, u stvari prvo Evi, da budemo pošteni, da uzme sa drveta dobra i zla. Šta znači to? Mislim, ukratko, zlo nije postojalo dok nismo preko Satane došli u poznanje mogućnosti da možemo i da kažemo ne Bogu, da možemo da zanemarimo neku informaciju koja je za nas važna i koja je zapravo od suštinske koristi za nas. Ovo kad kaže informacija, nemojmo to shvatati samo sad u ovom kontekstu kao neko obaveštenje koje, ne znam, Bog uzeo pa napisao neki spisak pa nam je dao. Jer kada smo u komunikaciji sa Bogom, kada nam On saopštava neko prenosivo znanje, On nam saopštava to na mnogo jedan širi način. I znanje o Bogu nije samo pitanje uma ili razumevanja, umnog razumevanja nekih stvari, nego pre svega pitanje duše, pitanje srca. I tako je Adam imao kompletno poznanje i naravno uživao je najveći Boži dar. A rekli smo da je Boži dar to da je sve stvoreno dobro i da je samo sam čovek stvoren za dobro i dobrim. A to znači da čovek može da uživa blagodat bića. Ljudi, postojanje je dobro. I zato uvek treba da blagodarimo Bogu što nas je uopšte stvorio. Od toga treba da krenemo. Dakle, što možemo da primamo informacije iz spoljašnjeg sveta kao ličnosti, kao oni koji smo živi. Zamislite, nas nije stvorio, da nas uopšte ne bi bilo. Ne bi smo imali nikakav pojam ni o čemu. To bi bilo, mislim, bolje što nas je stvorio. I onda možemo i da vidimo, ističemo, dakle, vizualne informacije, da slušamo i da osjećamo, da volimo pre svega, kao da kažem, najvažniji dar Božje, ljubav je božanska energija. Na to ćemo se vratiti. Ona nije na čoveku, nije nam prirođena. Dakle, pojavljuje se mogućnost da se u svesti čovekovoj, da se ne posluša Bog, odnosno da se zanemari data nam vrlo važna informacija. I time se zlo oprisutnjuje. Dakle, sagrešenjem, udaljavanjem od Boga, prekidanjem te zajednice ljubavi i poverenja, jer vera može da se razume i kao poverenje. Mi treba da imamo poverenje u Boga, ali i Bog na neki način bi trebalo da može da ima koliko toliko poverenja u nas. Dolazi do prekida zajednice. I Satan je uspeo, da tako kažem, plasiranjem jedne dezinformacije, da dovede do toga da Adam, a preko Adama i Eva i ceo ljudski rod, otpadnu od prvobitne zajednice sa Bogom. Naša velika sreća i radost što Bog nije zlopamtljiv i što je čoveka stvorio iz ljubavi za večnost i onda je preko Gospoda našeg Isusa Hrista, dakle svog jedinorodnog sina, drugo lice Svete Trojice,
krajnim snishođenjem i krajnim trudom njegovim učinio sve što može da pridobije nazad čoveka. Ali eto, zanemarivanje moje osnovne informacije, doveli smo Boga u situaciju da njegov sin jednorodni mora za nas da strada. To je ovako malo poražavajuće kad su ljudi u pitanju. Vidimo dakle od početka da, sad smo pomenuli tu reč dezinformacija. Dakle, informacija je ono što nas uobličava i ono što nas oblikuje. I sve što primamo iz spoljašnjeg sveta nas dakle uobličava i oblikuje. Vrlo je lepo, lepa reč. Dakle, ne samo ono što smo negde pročitali u novinama, što smo čuli, što nam neko rekao, već prvo primamo informaciju o sebi preko roditeljskih gena. Geni nisu ništa drugo nego zapisane informacije o tome kako će se razvijati jedno ljudsko biće. Onda, još deca kad su malo utrobi, i te kako primaju informacije, senzacije iz spoljašnjeg sveta koje dolaze u vidu informacije. Imam jednog prijatelja, sad nek mi bude oprošteno, on ovoj deci, nerođeni su, kad njegova supruga bila trudna, je puštao džez i klasiku, kaže, ne bože da poraste, sluša narodnjake, kaže, neću to dozvolim, nek se navikava. Pritom ja se nisam ovdje odredio, da su, nego samo kažem da je to bila njegova ideja i za njim upalilo je. Tako da vidimo da, mada naravno sa šalnu stranu znamo da, i to je dokazano u nauci, da dete kako, recimo, osjeća šta roditelji misle. Ako postoji ljubav između roditelja, ako postoji spokojstvo, ako je prisutna blagodat Božja, to se itekako odražava na dete. Onda od početka nekako raste stabilno i sposobno da ponese svoj krst, da jednostavno mnogo lakše izađe na kraj sa životnim problemima. Jer deca rastu i od ljubavi. To je najvažnija informacija koju prima, još od majčine utrobe. Pa onda nastavljamo da primamo informacije kako rastemo i one nas uobličavaju, informišu, informare. Dakle, u školi čujemo ovo, čujemo ono, od prijatelja. Sve to na neki način do nas dolazi i čini da mi budemo ono što jesmo. Dakle, da budemo uobličeni u one ličnosti, one ljude kakvi smo danas. Vratit ćemo se sad na početak ove priče i da kažemo da je Bog, dakle, kao biće komunikacije, stvorio čoveka kao biće komunikacije. Dakle, biće zajedništvo, biće opštenja. I ono također neprestano šalje informacije. Recimo, pomenuta roditeljska ljubav je zapravo, kako bi to predstavio, ona dolazi od Boga. Zato što prava ljubav, žrtvena ljubav, ovdje moram napraviti malo digresiju, Grcima je to mnogo lakše da razumeju. U našem narodu se, pošto imamo samo jednu reč za ljubav, i vrlo često se ljubav ne definiše baš onako kako bismo mi želeli. Često se, recimo, brka sa zaljubljenošću ili, recimo, sa nekom egoističnom opsednošću nečim ili nekim, pa to, ja to volim, pa to mora meni da pripadne. Grci imaju jednu divnu reč, imaju nekoliko reči za ljubav. Ta reč je agape, koja označava onu ljubav koja je spremna da se žrtvuje, dakle, za onoga koga voli, za prijatelje, za dete, za porodicu. I to je božanska ljubav. Ona ljubav koja podstiče i na žrtvu i koja se prepoznaje po žrtvi za one koje volimo. Ta ljubav je dar od Boga. Ona nije imanentna čoveku. I što se više trudimo da se pokažemo kao oni koji žele tu ljubav, to će nam Bog te više ljubavi davati. To je jedan paradoks. Dakle, što više nekog voliš, to više imaš ljubavi za njega, jer ti se ta ljubav daje po meri truda. I opet i tu ljubav koja nam se daje možemo da razumemo kao informaciju. Pa tako roditelji su kao neka vrsta repetitora koja od velikog odašiljača ljubavi posle preusmerava jedan deo te ljubavi na svoju decu i onda deca to primaju i rastu od te ljubavi. E onda, dakle, dođe škola, onda u školi se uči ovo ili ono, mi to primamo i to nas oblikuje. Zbog toga, recimo, sad nešto da kažem, evo nešto lično, ja sam rastao u onom starom jugoslovenskom sistemu i smatram da je taj sistem suštinski bio vrlo zao, zato što je vrlo perfidno našao način da se nekako pažnja svih nas, naročito dece, nevine dece, ona koja ne zna još ništa o životu, skrene sa glavnog izvora pozitivnih informacija.
onih koje su bitne za nas, naši rast i razvoj, i da se usmeri na koje kakve gluposti. I to je ono što se sada sve više dešava u svetu, a ovi su, da kažemo, Jugoslaviji to razvili do maksimuma. Dakle, da bismo bili o nečemu informisani, potrebno je da budemo u komunikaciji sa onim ko nam to saopštava. A kada smo u komunikaciji sa nekom, kada smo u opštenju sa nekim, podrazumeva se da smo pažljivi, da ga slušamo, da poklanjamo, da kažem, pažnju i da obraćamo pažnju na to što nam se govori. Jer možete, to smo svi iskusili, recimo kad je čovjek rasejan, pa nam neko nešto priča, možda priča koliko hoće najlepše stvari na svetu i nešto što se na kraju krajeva i tiče, ali mi budući da smo odsutni u tom trenutku ne možemo to da pojmimo, na luta misao i rasejani smo. U tom starom komunističkom sistemu su, dakle, pažnje preusmerene na mnoge druge nevažne potpuno stvari, koje ne moraju biti po sebi loše. Ono što je loše jeste upravo ta rasejanost, neusredsređenost, nemogućnost da se čovjek koncentriše na ono što je suštinski važno i što je zapravo jedino važno. A to je ljubav sa velikim lj, jer rekli smo da je Bog sinonim za ljubav, za tu pravu žrtvenu ljubav. Dakle, jako je važno ko nam nešto saopštava, odakle dolaze informacije. Rekli smo da informacije koje nas odvlače od onoga što je suštinski za nas najvažnije, to je jedinstvo sa Bogom, ili učestvovanje u božanstvu bića, ili iskustvo božanskih energija koje se prepoznaju pre svega kao ljubav. Dakle, da je za to neophodno da budemo u komunikaciji, u opštenju sa Bogom neprestano. Dezinformacija može da bude direktno nešto što je zlo, što nas od toga odmah na prvu loptu odvlači i što je nama odmah i očigledno. I u tom smislu, blatantne, očigledne dezinformacije, ili ako hoćete da kažemo presne laži, neke debele laži, nisu toliko opasne za čoveka. Zato što se one vrlo lako prepoznaju. Recimo, svi mi imamo svest o tome da je Satana zao. I sad dođe ti neko i kaže, ja sam satanist, ajmo mi u satanistički hram, niko neće otići. To bar na prvu loptu, normalan čovjek, ima da se zgrozi, mislim, da ga uhvati neki strah, jer će da prepozna to kao nešto što ga odlači od onoga što je za njega suštinski važno. Možda i ako ne može to da artikuliše, ali neko dušom će ovako da odreaguje. Ali neke poluistine, neke, ovako da kažem, informacije koje su u sebi sadrže neki delić istine, odlače nas na zlo, i tekako mogu da nas navedu da skrenemo, odnosno da skrenemo pažnju sa onoga što je suštinski važno. U današnjem svetu postoji tendencija i čitava naša ova zapadna civilizacija je ustrojena tako da se ljudi podstiču da ne obraćaju pažnju, generalno, a posebno da ne obraćaju pažnju na ono što je suštinski važno, na Boga. I govori se, to nije nova stvar, rađene su ranije još neke sociološke istraživanja o tom takozvani information overload. O tome se govori još 70. godina. Jer su ustanovili antropolozi i sociolozi da je čovek dizajniran tako da može da funkcioniš u jednoj zajednici, i sad nekada, ranije dok se nisu pojavile prvo novine, a sada internet, koji je do apsurda doveo u stvari u kojoj pričam. Znate šta je bilo? Dolazi onaj telal, recimo, pa je lupao, ono, kad daje se na znanje, i dođe jedno mesečno, donese neku vest, ili tamo, ne znam, razbolao se čikapera, ili moramo da idemo u drugo selo. To su bile vesti, dešavala se neka vest. Možda, ne, 3-4 puta dnevno su stizale takve informacije. U međuvremenu su ljudi živjeli svoje živote, bili su upućeni jedni na druge, voleli su se međusobno, jer su kao oni repetitori primali od Boga ljubav i odašiljale je. Jer su imali mogućnost i bili su vaspitavani tako da svoju pažnju, svoju koncentraciju usmeravaju ka Bogu. I to je bilo, da kažem, eto, vaspitanje je bilo tako. Naravno, uvek je postojalo, da kažem, čovjek je biće tako da idealizovati bilo koje vreme ili bilo koju grupu ljudi i reći ovi su bili dobri sve. Ali načelno, bilo je mnogo lakše ono vreme osluškivati ono što Bog
ima da nam kaže, odnosno primati od njega informacije. Zato što danas živimo u tom svetu koji je prenatrpan informacijama. Dolaze sa svih strana i iako po sebi često ne moraju da budu loše, u smislu da su otvorene neke satanističke podvale koje bismo mi vrlo lako prepoznali, one danas deluju na jedan drugi način. Rasejavaju čoveka. I sve je napravljeno tako da čoveka raseje. Jer, sad, postoji jedna stvar tu koju moram da kažem. Mi smo nekako skloni tome, naročito u oni ljudi koji jednostavno nisu duboko razmislili svoje egzistencije, koji nisu, nemaju nikakav pojam o Bogu ili čak misle da im on u životu i ne treba. Takvi ljudi imaju jako veliki problem. A to je problem smrti. I to je jedna vrlo važna informacija koju ja sad hoću ovde da ponovim, da prenesem. Dakle, mi ćemo svi da okončamo ovaj način postojanja na zemlji i izaći ćemo pre lice Božje. Za ljude koji veruju, a kažu da je, kažu sveti oci, to je da je jako lep, mislim da je makar je veliki to rekao, da je besmrtnost osjećanje Boga. I ko osjeća Boga, taj zna da je besmrtan. Međutim, ima ljudi koji usred određenih razloga ne osjećaju Boga i koji smatraju da je smrt kraj, da je ovaj biološki život sve i da kad se on završi, da će oni jednostavno da postanu ništa. Iako je to kontradiciju na dijektu, kako postaneš ništa. Mislim, to i kad kažeš, to je već apsurd. Ali oni smatraju da će da time potpuno se prekine svako njihovo postojanje i onda s jedne strane traže utehu u zemaljskim stvarima i, da kažem, informišu se onome što je za njih važno. A ovo pitanje smrti nekako guraju u stranu. Jer pitanje smrti je neminovno vezano za Boga. I šta će biti sa time kada mi budemo okončili ovo svoje zemaljsko putovanje? Mnoge razmišljanje o smrti i poniranje u tu tajnu dovelo do Boga. Međutim, onaj ko u Boga ne veruje, za njega je smrt jedan strašan kraj. To je kao neki onako dželat koji ga čeka sa giljotinom na kraju nekog putovanja. I onda putuje čovek i zna da ga ovaj čeka, pa onda kaže sebi, ajde bar da dok putujem tu, a zna da me to čeka, da o tome ne razmišljam, pa ću da usmerim svoju pažnju na tome, ne bih razmišljao na ovo ili na ono i na drugo ili na treće. I onda počinje da poklanja pažnju tim nekim informacijama koji su zapravo šumovi, koji ga odvlače od onoga što je suštinski važno. A sve ono što nas odvlači od onog što je od komuniciranja, od usmeravanja pažnje ka onom što je suštinski važno i nije ništa drugo nego informacioni šum. Dakle, sa jedne strane, samo društvo je ustavno tako, nažalost, danas, da čovjeka bombarduje informacijama kako bi ga rasejalo. Danas deca, mislim, ko radi sa decom, mogu da primeti, ja i tekako primećujem koliko su današnje deca manje sposobne da se koncentrišu na bilo šta. Sada ne govorimo o Bogu, ne znam, o molitvi, nego na bilo šta. Do te mere da ja se osjećam nekako kao neka vrsta, kako bih rekao, druge vrste čoveka, homo sapiensa. U moje vreme nije tako bilo, ja sam mogu da, ne znam, uzem da učim. 2 sata danas, deca u osnovnoj školi, to je potpuno nemoguće. Zato što su navikle na taj informacioni šum koji ih rasejava, obraća pažnju na jednu stvar, na drugu stvar, na treću stvar, nijedno je ne pokloni dovoljno pažnje. A samo se po sebi podrazumeva da ako ne poklonimo pažnje ničemu, onda ni Bogu nećemo biti u mogućnosti da poklonimo pažnju. I ako čovjek navikne da živi obraćajući pažnju na te informacione šumove, onda mu je jako teško, jer znate, navika postaje naša druga priroda. Ono što mi jesmo, ono što je naš potencijal, mi to tek treba da ostvarimo. Čovjek je stvoren da bude biće pažnje i biće komunikacije i biće koje prime informacije od Boga. Ali, nažalost, ukoliko ne živimo tako, to nam postaje sve teže i teže. To je isto kao u vežbanju. Znači, ako čovjek sebe vežba i navikne da se koncentriše, on će moći to da radi. Ali ako ne može u početku da se koncentriše duže od 5 minuta, onda, eto, nek počne sa 4. Pa sad, međutim, ne može odjednom. Nažalost, deca su tako navikle da žive. I to je kao, recimo, kad neko dođe u teretanu, pa je normalno da odrastao čovjek, ne znam,
sad razgovaram sutra trkačima, to je valjda neki jezik koji će možda nekim biti jasni, pa ne može da, ne znam, čovjek od 100 kila ne može da baci recimo 50 kila u benču i onda malo ti ga žao, ali onda mora da krene da radi na sebi. Tako moramo da radimo sa decom, da ih učimo pre svega da se usredsređuju. I to je ključna stvar. Jer bez opštenja, rekli smo, nema informacije. Ne možemo da do kraja čujemo, do kraja razumemo ono što nam se govori. Dakle, imamo taj informacijeni šum i sad smo došli također do jedne stvari koje hoću da kažem. Kao što Bog ima načine i opštenja i saopštavanja informacija o sebi, o, da kažem, svim opštim istinama, on jeste istina, van njega zapravo ništa drugo ne treba da znamo, dato je i Satani da može da ima sa nama jednu vrstu opštenja. To je posledica Adamovog pada i to je, da kažem, na neki način i za nas prilika i neophodnost da se pokažemo kao onih koji hoćemo da budemo deca Božja, koji ne želimo da slušamo to što nam se sugeriše sa druge strane, ali ako nemaš izbor na koji način to možeš da dokažeš, ne možeš da dokažeš. Zato je potrebno, žalost, da se oproba vera svakog od nas. Ako malo obratimo pažnju, vidjet ćemo da i tekako ima istine onome što je govorio prvo sveti apostol Pavle, a onda o tome nalazimo svedočanstva u mnogim delima svetih otaca. Da naš rat, rat hrišćana, nije protiv krvi i mesa, već protiv duhova zlobe koji su pod nebesju. Duhovi zlobe koji su pod nebesju nemaju nikakvu vlast nad nama, ali imaju mogućnost da nam iz podnebesja šalju sugestije, da nas našaptavaju, odnosno da nam u vidu pomisli šalju neke predloge. I to, mislim, svaki čovjek koji je iole ima kakvog duhovnog iskustva može da ustanovi. Mislim, dovoljno recimo, eto, prolaziš ulicom i vidiš nečiji novčanik i dođe ti pomisao, daj da joj strpam u džep da nosim kući. Odakle je došla ta pomisao? A mnoge takve pomisli dolaze. Oci su govorili o tome da postoje tri vrste pomisli. Postoje pomisli koje su od Boga. Postoje pomisli koje su od prirode. Čovjek je slab od biće i mi, ne znam, moram nešto danas da pojedem. To mi dolazi od toga što sam gladan. To je prirodna pomisla. Ali postoje pomisli koje su direktno saopštene od đavola u vidu predloga. I što više poklanjamo pažnju takvim pomislima, to više smo u komunikaciji sa onim kojim te pomisli šalje i to više gubimo svoj mir, rasejavamo pažnju i nekako usmeravamo pažnju ka onome što nam dolazi ispod nebesja. Najbolji način da se čovjek nosi sa ovakvim pomislima bi bio da uopšte na njih ne obraća pažnju. Kao što ne bi trebalo uopšte da obraćamo pažnju na ništa od onoga što slutimo ili znamo ili vidimo da nas otvoreno odvlači od onoga što je suština našeg postojanja. Jer čovjek je tamo gde mu je pažnja. I ona informacija na koju obratimo pažnju, ona će nas uobličiti, informacija. Ona će nas zaista činiti onim što ćemo biti ili što jesmo. I zato je jako važno da se, da budemo ovako otvorene gluposti, ne obraća pažnju. To važi u duhovnom životu, ja sam sa mnogima o tome razgovarao. Znate, mi vrlo često, kad nam dođe, desi bre, Zarija, kada dođe neka pomisao, pa onda čovjek je vrti nešto po glavi, pa se svađa s njom, pa pomisli otkud ona ovde, pa šta mi ovo pada na pamet. Zapravo, to su sve pogrešni stavi. Najbolje je kad nam nešto tako glupo pada na pamet, da uopšte na to ne obraćamo pažnju. Onda ono prođe. I vremenom se čovjek navikne da mu gluposti prolaze kroz glavu. A istovremeno učimo sebe, treniramo sebe, da obraćamo pažnju na one stvari koje su nam važne. A to je zbog toga što rekli smo da je čovjek biće opštenja, tako je stvoren. A bez opštenja nema informacija. Od onoga od koga primaš informaciju, dakle, ti zapravo sa njim si opštenju. I ako obratiš pažnju na Boga i primaš informaciju od Boga, one se tiču ljubavi, dobrote, žrtve,
Ma jedna stvar moram da kažem, vrlo često mi smo u komunikaciji sa Bogom, a da to možda, toga možda nismo ni svesni, ne možemo to da artikulišemo. Mislim, je to rekao Sveti Justin filosof, to mi se jako dopalo kada je govorio o hrišćanskom Bogu. Kaže, naš Bog je Bog ljubavi i Bog dobrote i Bog lepote. I kada god je čovek u ljubavi, u dobroti, u lepoti, on je u Bogu, pa čak i ako to ne zna. To je recimo taj inkluzivni hrišćanski Bog. Bog dobrote, Bog ljubavi, Bog lepote. Ali, nažalost, vrlo često nismo u tom stanju i dolaze nam, da kažem, razne pomisli i obraćamo pažnju na razne informacije koje dolaze od izvora koje ne možemo da kontrolišemo. I mogu bi to slikovito da prikažem na sledeći način. Ja, recimo, ne gledam horror filmove. Jako dugo. A zbog čega? Ne radi se o tome da ti veruješ u to što se tu pojavlja ili ne veruješ i da kažeš to su gluposti, to su ujever. Ne, nije stvar o tom. Stvar je u sledećem. Kada god primaš neku vrstu takve informacije, nekakvi đavoli, demoni, ti si neminovno u nekoj komunikaciji sa njim. I to ne može da ima nikakav pozitivan efekt, može samo da ima negativan. I načelno bi svima predložio da to ne gledaju iz ovog razloga. A mislim, ako neko obrati pažnju ili živi nekim duhovnim životom, kakvim takvim, videće da ga posle tih filmova obuzima nemir. Ali ima jedna stvar koju sam naučio, i ona je vrlo tačna, iz onih filmova o Drakuli. Gledali ste sigurno. Nekada. Jer znate, recimo, to mi je strašno zanimljivo, da Drakula ne može da uđe tamo da ga neko ne pozove. Znate za to. I sad ako ga pozoveš, on uđe i posle si gotov, napravio si belaj. Slična je stvar sa nečistim duhovima, zbog toga što kad obraćamo pažnju na njih, kad im poklanjamo pažnju, kad primaju informacije, kad dolaze u njih, to je zapravo jedna vrsta otškrinjavanja ili čak otvaranja širom vrata za njihov upliv, za njihov uticaj u naš život. I onda je najbolje, jednostavno, nemati sa tim nikakva posla. Koliko god čovjek može. To je moj savjet ovako, jer to može da donese zaista duhovno spokojstvo i duhovni mir. I također, oci kažu da je najveći dar razlikovanja duhova, jer posle kada se uđe u duboku duhovni život, počinju onda neke suptilne razlike. Ali može da se desi da čovjek, misleći da čini dobro, da sebi čini zlo, opet zanemarujući ovu priču o kojoj sam rekao, o tome da neminovno kad nešto primamo neku informaciju od nekoga, da nas on uobličava informaciju. Šta hoću da kažem? Ima nekih ljudi koji su pravoslavni hrišćani, čak i žive crkveno, ali smatraju da je potrebno da imaju neka znanja o magijskom ili okultom, da bi oni to prokljuvili, da bi oni, ne znam, sebe ili druge od toga odbranili. I onda čitaju neke knjige o masonima, iluminatima, o koje čemu. I stupaju, da kažem, primajući te informacije, dolaze u situaciju da ih ti koji im to saopštavaju, ih uobličavaju na svoj način. I nekako neprimetno, imajući dobro želje da nešto urade, potpuno, da kažem, zastrane u duhovnom životu. Jednostavno, nama to ne treba. Ono što će da nas spasi od iluminata, masona, ne znam ja, antihrista, ako hoćete, nije znanje o tim stvarima. Recimo, antihrist je, to će da bude jedan, ili možda već jeste, entitet koji je neverovatno lukav. I sad ti da nekim znanjem njega tu nešto prevariš, zavrneš, toga nema ništa. Jedino što može da nas spase jeste Hristos. I u tom smislu, i za odbranu masona i iluminata, i za odbranu od antihrista, jedino oružje koje je delotvorno i svrsishodno, jeste zagledanost, obraćanje pažnje, dakle, na Hrista i primanje onih informacija koje nam on šalje. I to je ono što će da nas učini nepristupnim za zle sile i za njihove podvale. Isto tako, znate, u našem narodu često biva da neko postrada od magije, ali magija je zloupotreba božanskog reda. Ona unekoliko funkcioniše, znate ukoliko se čovek nekako skloni od te Božje zaštite i nije u komunikaciji sa Bogom. I onda, kako narod kaže, đavo dođe po svoje. Dakle, odgovor na za sve te probleme jeste biti u komunikaciji sa Bogom i primati
od njega informacije. E sad, mogu bi još mnogo da se priča, ali da malo već polako privodimo kraju. Rekli smo da informacija na početku može da znači praktično bilo šta, bilo koji predem, bilo koji stvar. I da može da se, eto, primamo je preko gena, nešto što primamo u sebe, što nas obliča, to je sve informacije. Nešto što saznajemo, sve što nam dođe preko naših pet čula i nije ništa drugo nego informacija o spoljašnjem svetu. Najvažnija za nas informacija jeste informacija o vaskrsenju Gospoda našeg Isusa Hrista. Kada govorimo o nekoj, jel da kažem, vesti, a duboko poznanje ove informacije možemo da najbolje imamo i da dobijemo u svetom pričešću. Rekli smo da nema informacije bez opštenja. Komunio, saopštenje, sajedinjavanje, to je najprisnija forma opštenja koju mi imamo sa našim Gospodom. I ja stalno ponavljam to, mi je zaista bilo zanimljivo, svojevremeno sam čuo pitanje, sad ne znam, Adam je pogrešio, pa svi mi živimo pod Adamovim grehom, kako sad to jedan čovjek se grešio, a celo čovječanstvo, milijardi ljudi snose posledice. Znate čemu je stvar? Svi bismo uradili što radio Adam, ali to nije neka moja špekulacija, nego za to imamo dokaz. A u čemu je dokaz? Mi u svetom pričešću primamo u sebe telo i krv Gospoda našeg Isusa Hrista. I tu informaciju primamo na dva načina, dva vida, da tako kažemo. Prvenstveno je li duhovno, jer na duhovni nevidljiv način hleb zaista postaje telo Hristovo. I vino postaje krv njegova. I mi postajemo na taj način deo njegovog tela, ili kako kažu oci, mislim Kiril Aleksandrijski da rekao, sa telesnici i sa krvnici njegovi. A isto tako primamo u sebe i hleb i vino, koji prodiru do svake ćele našeg bića, jer u krvotok prvo osmozom, pa onda nas hrani i preobražavaju. I može li biti prisnije zajednice? Može li se zamisliti prisnije zajednice? Da budeš jedno telo sa nekim? To ne postoji. E, dakle, pričestimo se, izađemo iz crkve i odmah krenemo i ogovaranje, ovo i ono. Dakle, vidimo da ponavljamo ono što je Adam uradio. I to, recimo, ako neko nema, kad se pričesti pa ne osjeća, i to samo da kažem, neku posebnu promenu, to je zbog toga što zbog informacionog šuma nije uspio da do kraja obrati pažnju na ono što mu se pruža i što mu se daje. Dakle, da dolazimo na svete liturgije, da se pričešćemo, da nam onaj koji je tvorac neba i zemlje, zbog koga, kojim i za koga je sve stvoreno, to je Gospod naš Isus Hristos, podaruje stalno jedinstvo sa njim, kako bismo imali blagodat biće prvenstveno, kako bismo se radovali postojanju i kako bismo imali ljubav žrtvenu bez koje ovaj život nema ni veze ni smisla, niđe veze. Dobro, hvala što ste me ovako saslušali, nadam se da vam je korisno. Volio bih da čujem i neko pitanje, mada bez pritiska, pošto... Ja bih hoće jedno kraće pitanje. Da, može, pošto ste upotrebili tu taj termin vežbanja i svega, i opet te informacije, sad ovdje imamo ljudi koji ne vežbaju baš toliko često sa nama, koji su pridošli, da kažem, zajednici, i onda imaju informaciju čovjeka pored sebe koji radi nešto što oni ne mogu da rade. I ta informacija ih koleba, bez da oni uključe da postoji tu neki kontinuitet. A opet pomenuli ste sad, to je pričate o Adamu, koji je bio tu svešteno služitelj, živeo u vrtu i tu informaciju je pre ili kasnije mogao da proveri. Mogu je pitao, Bože, što meni nisi rekao da ima i ova varijanta, pretpostavimo. I onda, po šta se tiče mog pitanja, informacija je strpljenje. Znači, strpljenje da neko ima kontinuitet i da ćeš ti u jednom trenutku možda doći jer imaš informaciju da čovjek to može, ali taj čovjek ima kontinuitet. I opet, strpljenje da se možda i provere ta informacija, jer mi imamo kontinuitet, ne znam, 800 godina služenja liturgije, negde i više. Da, naravno. Mislim da je znak da neko živi, da kažem, neki duhovnim životom i radi na sebi i da uči, da usmerava pažnju, strpljiv karakter. A recimo, suprotnost bi bila, znate, ono, hoću sve i hoću sad. Jasno je to. I, znate,
od pada, usmeravanje pažnje na ono što je važno, uopšte život onome što je važno, je postalo mukotrpno. To je smisao reči koje Gospod uputio Adamu, kaže, u znoju lica svoga ješćeš hleb svoj. Za sve ono što je, a hleb je naravno simbol pre svega tela Gospodnjeg, odnosno jedinstva sa njim, ali i onoga što jedemo da bismo živali. I u tom smislu sve ono što je dobro posle pada moramo da štičemo mukom i znojem. I bez toga nema ničega, to se vrlo brzo nauči životu. Dakle, potrebna je upornost, potrebna je pažnja. A pažnja se usmerava i to se uči. Znači, dugotrajnim radom na sebi čovjek uči da usmerava pažnju, da se ne rasejava. Mislim da bi to možda moglo da bude odgovor, na to pitanje. U svakom slučaju, svi mi imamo iskustvo, isto vrlo proverljivo što vam pričam. Ako hoćete da stvari u životu krenu nizbrdo, samo se opustite. Evo, probajte. Mislim, nemojte. Nego, a ako hoćete da nešto se uradi dobro, tu mora da se zapne. Mora da se baš čovjek da zavrne rukave. Bilo da govorimo o duhovnom životu, bilo da govorimo o materijalnom. To je pravilo. Hvala puno, oče. Ništa. Eto, do sljedećeg susreta, do sljedećeg kampa. Mi smo ovdje evo, na početku. Doduše, ljudi koji budu slušali ovo, već će to biti gotov kamp, ali ovdje smo do nedelje. Neki su 7 dana, neki su 10 dana ovdje. Eto, nadam se da ćemo nastaviti u ovom smeru i da ćete i dalje imati i strpljenja i trpljenja i ljubavi za nas i da ćemo se opet dobro informisati i u budućem. Dođite uvijek da se informišete kod nas na liturgiji. Hvala puno. Hvala vam.